To govori o tebi, ne o meni. Ja jesam reality učesnik, ja sam 7 meseci ovde. Da ti nije bilo Sanje i mene, ne bi te bilo nigde. Ćao. Joj, u redu, okej, nema veze. U redu, sad, u redu nije nikakav problem. Da nije bilo možda tebe, ne bi se ja možda toliko ni odigo. A da mi nisi dala, ne bi ti bila prikazana to. Tako je! I večeras ćeš opet da legneš u krevet. I opet ćeš da ga primiš večeras. I opet ćeš izbolja srca. Kraj pre, kraj. Samo ću to da ti kažem. Hoćeš opet u WC da imaš. Hoćeš da klepneš dole u WC-u. Hoćeš opet da ga izduvaš. Jer to hoćeš. U čemu je tvoj problem? Oglazio sam svačiju reč da bi tebi poverovao. Ti ustaješ sa mnom igraš. Ne možeš sa mnom. Nemaš kapacitet da igraš sa mnom, jesi ti jedna nula. Magla u tegli koja kad se otvori nestaje, ne postoji. Kraj. Svoli, ovo vrati produkciji jer će ja njih da ispoštujem. I to je cijela priča. Tako da moram više da mi se obraćaš. Uopšte sad ti govorim ja. Nisam ti se nije obraćao. Jelena, hvala ti njegaš. Ti si vrata. Magla u tegli koja nestaje, ne možda mi se obraćao. Ovo je te prošetalo pola kuće. To ne treba se svojaći. Ja sam ljudima pričao. Jesi ti ta koja je inteligentna, koja je zavozala sve njih? Ne, oni su tebe izvozali. Ti si ta koja je klekla na kolena. Ti si ta koja je legla u krevet. Ti si ta koja je radila s Esankom. I ti si ta koja je smradina u cijeloj kući. Kraj priče. A ti i mama zajedno pod ruku, pa u devetu da igrate zajedno. E moja majka... Moja majka je... Aro, pogodila si mene, budaletino. Vrati se, hvala na asistenciji, Srboljube. Nataša, Nataša, svima nam je jasno da si... Lepo sam ti rekao. Jelena, daj mu. Odjebi od njega. Pa ne znam šta vraća, vidim da se on vraća non stop. Samo ću ti reći još jednu stvar. Stvarno da nikad u životu... Bez gađanja. Stvarno da nikad u životu nisam kanalio i nešto sam ti bio rekao nasamo, a sad ću to da ti ponovim. Za sve ove momke ovde koje si ih jebala, ja sam ti došao glave, ja sam te zatrpao dole, jer ti je mesto dole, a ne gore. I celog života ćeš biti dole i ceo život će da radiš to što radiš. Jer si takva na polju, takva si unutra, to si pokazala ko si ti i šta si ti. Tako da sedi dole nula, ja sam više rekao. I nemoj više da mi si obraćaš uopšte, daćeš na polje, imat ćeš od mene podršku, to je to, nebitno je to. A ovo što si sad uradila, to je nula, to pokazuje da nemaš kapacitet da prihvatiš bilo šta od mene. Savjetovao sam ti najbolje stvari. Ulazi, ustaješ, gađaš na limenkama, mene gađaš na limenkama. Malo pre niče mi izazvala, ulaziš u WC, udaraš mi šamar, jako ružno s tvoje strane. Meni pričaš, Strahinja me udario, Strahinja mi zavrnu ruku. Sram te bilo, šubaro jedna, lezi dole da te ne vidi. Što te Pavao i ostali nisu punili, klošarko jedna. Klošar jedna. Ja ti čitim ovde non stop, neću da igram reality. Strahinja me igram. Beži me,